Pa prva stvar koja treba svako da zna je da preuzme odgovornost na sebe. Znači da jednostavno bude odgovoran sam za svoj novac i da nikad ne ulaže više nego što je spreman da izgubi, o čemu smo pričali, i da ne veruje nikom. Znači ne mora ni meni da veruje, nije bitno. Znači mora da veruje sebi i da ne kupuje ništa zbog nekog. Ovaj je rekao pa sam ja to kupio zato što je on rekao. Ako je on rekao, ako sam ja recimo rekao, dobro, ti si mene čuo, sve je okej, šta sam ja rekao, odi pa pročitaj sam, vidi, istraži više. To smara, ljudi to ne žele. E pa, onda pristupaš tome kockarski, znaš. I to je sasvim validno. Ako hoćeš da pristupiš kockarski, pristupi kockarski igri se. Mislim, to je skroz okej. Tako da, to zavisi od tebe. Može da bude ozbiljna investicija ako pristupaš kao investitor. Ti kao investitor kada otvaraš firmu, istražiš okruženje, zakone, tržište, sve normalno. Isto ovako treba da pristupiš i tome. Znamo što je ovde mnogo lakše ući u to. Može se ući sa malo para. Kažem, ne treba ti nigde treće lice, ti u Americi na berzi. Moraš da imaš brokera, berza radi određeno radno vreme, ovo radi 24 sata. Tako da ovo mnogo lakše, imaš mnogo lakši pristup tome. Tako da zato toliko ljudi ulazi. Znači, da li se baviti onako kao zaključak ovim ili ne, da li vredi? Iskreno vredi. Može svako na neki način da uđe u to. Može neko da prati, može neko s nekom malom investicijom, može malo majnovanje, ali verujem da u tome je budućnost. Tako da ko sad uđe, imaće prednost kasnije. Znači, može da se uloži recimo nekih 5 do 10 hiljada i onako lepo da se profitira. U suštini, trenutno može. Pitanje je dokad ćemo. Znači, majnovanje je problematično zato što možda će toliko porasti težina da jednostavno bude jedva profitabilno. Pogotovo za nekog malog majnera. Ako ti platiš 10 dolara struju, a zarada ti ukupno 15, ti to nećeš da radiš. Ako imaš 100 kartica, opet je to nešto. Tako da plus ako traduješ i tako dalje.